Poštovani gledalci, dobrodošli u VIP klub. Ja sam Gordana Predić, a preko puta mene sedi ko? Optimista koji smatra da svaki dan ima nešto posebno u sebi što je dovoljno da nas nadahne i raspoloži. Tolerantan je i emotivan. Ima je više prilika da ode i tamo negde u belom svetu ostane, ali se on vraćao Beogradu. Rođen u porodici muzičara, od svoje 4. godine se bavio muzikom. Počeo je sa violončelom, ali je bio tako mali da je mama morala da mu nosi instrument sve do trenutka dok ju to nije dozlogrdilo, pa mu je nabavila violinu. Svirao je još i gitaru, kontrabas, klavir. Ipak završio matematičku gimnaziju i upisao se na studije građevine. A onda, kada mu je ostalo 3 ili 4 ispita da završi građevinski fakultet, stao je, setivši se jednog velikog ruskog umetnika koji je rekao da je dirigovanje posao koji se odnosi na drugu polovinu života. Tako je umjesto građevine diplomirao dirigovanje. U njegovoj biografiji stoji da je debitovao sa horom Abrašević, da je bio i pedagog i to veoma popularan kod učenika, da je bio i košarkaš sa jednogodišnjim stažom u Saveznoj ligi. Njegova bogata karijera beleži da je dirigovao dečijim, ženskim, muškim, mešovitim horom, simfonijskim i kamernim orkestrom, da je izvodio vokalno-instrumentalna dela, opere i balete, da je bio i upravnik Narodnog pozorišta. Uzora nije imao, najviše dobrih savjeta dobio od oca koji ga je uputio u tajne ovog posla. On sam smatra da je bitno da se voli ono što se radi, a još kad se u to uloži rad i upornost, uspeh je neizbežan. Želja mu je da ne hoda malen ispod zvezda, već da iza sebe ostavi trag koji će trajati i posle njegovog zemaljskog nestanka. Dejan Savić. Dobar dan, dobro večer. Kad budemo gledali, ostali ste bez teksta. Potpuno. Rekli ste stvari koje sam ja o sebi već zaboravio. Ali u svakom slučaju hvala vam na ovim lepim rečima. Sve su tačne, sve su izvučene iz onoga što ste radili. Dokumentacija vama je zaista onako impresivna i zahtevna. Zahteva da se čovjek posveti, da vidi, da uhvati sve što ste u životu radili, čime ste se bavili, čime se još bavite. Znate kako ja vidim ovdje da ste vi zadatak svoj uradili krajnje ozbiljno i odgovorno, ali ja recimo, kako da vam kažem, ja nisam osoba koja se bavi sobom. I pola od ovih članaka, naslova, čitam, vidim, ja to nisam ni znao da je izašlo uopšte, niti sam to video, niti bilo šta slično. Tako da neke stvari su me prosto iznenadile da se i znaju, a neke stvari vidim i ovde da sam rekao, a nisam ni znao da je to zabeleženo. Naravno, ja sam svestan da sam ja jedna i tekako važna javna ličnost i da moram da pripazim šta govorim, ali ove stvari iz biografije, to je baš onako se je dosta onako intimnih detalja izvukli i drago mi je zbog toga, podsjeća me i na detinjstvo i na mladost i na vreme kada sam se opredeljivao. Sve čime sam se u životu bavio, to nije mnogo stvari. Neko će pomisliti one, ma nemam ja, ja ne znam ništa o slikanju, o pisanju, o mnogim drugim stvarima i tako dalje. Ali one o čime sam se bavio, bavio sam se ozbiljno i u tome sam imao uspeha. I to mi je ono što je važno. Da, mi ćemo tokom ovog razgovora koji traje 50-ak minuta imati prilike da raščlanimo te stvari i da dotaknemo neke stvari, neke ćemo samo proći. A ja bih voljela da sad krenemo do ovoga što posljednje radite sezona, radite u Narodnom pozorištu. Tu ste šef, dirigent opere i baleta i sad sezona je za vama. Kako možete da ocenite iz svog ugla ovu sezonu koja je prošla i kako možete da ocenite celu neku našu situaciju u kulturi s obzirom na iskustvo koje imate više godine za sebe? Ja sam u jednoj specifičnoj situaciji jer ja sam dugogodišnji upravnik, direktor. Ja sam stalno na nekim funkcijama u kulturi. I to je jedan aspekt, a drugi aspekt je umetnički, znači neko ko je od strane te kulture angažovan ili plaćen. Ali, nažalost, sa oba aspekta gledano ne mogu da pohvalim situaciju. Kulturi nikad nije lako. Kulturi je uvek teško. Znate, kad je teško, znate kako kaže narod, kida se gde je najtanje, a najtanje je uvek u kulturi. Ali bit će bolje. Vi znate, rekli ste, ja sam optimista, prema tome, eto. Bit će bolje. Šta je vama najdraže da dirigujete kada je baš taj posao u pitanju? Znam da lično volite Baha,
Rahmanjinova. Znate šta, to su kompozitori koji su naravno, Bach je, ne znam kako da kažem, Shakespeare, Rembrandt, to su ta poređenja, znači nešto vanvremensko, znate, prapočeci neke umetničke muzike u najlepšem smislu te reči. Međutim, za dirigenta je uvek najveći izazov opera i balet. Kad dirigujete operu, vi znači u ovom prstu morate da imate orkestar, u ovom prstu horsko dirigovanje, u ovom prstu rad sa solistima, u ovom prstu balet koji se takođe nalazi na i u ovom prstu sve to da umete da ujedinite, a ne da vam nekakvi kvazi kritičari napišu dirigent je dirigovao orkestrom. Ja im svaki put kažem, ja ću sledeću predstavu da dirigujem orkestrom. Pa da vidite kako to izgleda kad dirigent spusti glavu pa diriguje orkestrom, a ono gore, pomoz Bože. Znači, dirigent mora da diriguje celu predstavu i da poznaje sve njene segmente od A do Š. I zato je uvek dirigovanje opere, malo manje baleta, ali opere na prvom mestu, najveći izazov za svakog dirigenta. Postoji čitav niz sjajnih i velikih dirigenata koji nisu bili uopšte uspešni u operi, ili nisu ni pokušavali, ni dolazili do opere, jer to je jedan drugi senzibilitet, jedan drugi pristup, je nešto što se ne da isprobati, isprogramirati. To se uči vremenom i naravno iskustvom koje ste vi imali radom. Tako je. Pre toga. Da vratimo sad priču na taj početak. Pomenuli smo da ste rođeni i vi ste rekli u muzičkoj porodici, gde su i otac i majka i sestra u ostalom muzički opredeljeni i najranije detinjstvo verovatno je obeleženo muzikom oko vas. Kako se sećate tog najranijeg detinjstva? Odrasli ste u samom centru grada, Gospodar Jevremova. U to vreme kad smo počinjali muzikom, mi smo živjeli u Sarajevu. Znači, nemojte zaboraviti, ja sam rođen 12 godina posle završetka Drugog svjetskog rata. Na mojim dokumentima iz vakcinacija, ono polio, BCG, stoji dole, primio vakcinaciju, SF, SN, potpis lekara. Ja pitam oca šta to znači, a on pogleda kaže, smrt fašizmu, sloboda narodu. Znači, još uvek na tim dokumentima iz tog vremena postoji smrt fašizmu, sloboda narodu. Toliko je to staro. Tako da smo mi u Sarajevu živjeli u to vreme, e onda smo se preselili u našu porodičnu kuću, ovdje vratili. To je bilo vreme 50-ih godina, moj otac je bio tada se po celoj Jugoslaviji osnivala, počinjala je televizija. Evo ovo što mi sad ovdje imamo, to je počinjalo državna televizija. Svaki republički centar je morao da ima radiostanicu, radioteleviziju i tako dalje. I gledalo se ko je gde slobodan i tu nije bilo pitanja. Dragi Šravić, izvolite po zadatku u Sarajevo da se osnuje radio orkestar, radiotelevizija. Dobit ćete stan, posao za ženu, deca u školu. To je takvo vreme bilo, mi smo otišli, moj otac završio posao, vratili smo se u Beograd. U to vreme smo u Sarajevu živeli i kažem, ja sam počeo sa 4 godine, sa 6 godina sam krenuo na violinu, kad je i moja sestra sa 4 godine krenula na violinu, to ste sve tačno rekli, moja majka nosila ono čelo, sećam se kao danas, u Sarajevu pa kod katedrale, muzička škola, i ona jednog dana kaže, ja ne mogu više sine, hoće ja svira što drugo, ja kažem, pa hoću violinu ko moja sestra. I onda smo krenuli i završili nižu školu violine, onda smo došli za Beograd. Čega se još sećate iz tog Sarajeva? Velikih snegova, pretpostavljam. Jeste, divno vreme, divno detinjstvo. Jugoslavija u najlepšem. I jedno veliko, jedno, kako bih rekao, optimističko vreme. Mnogo spominjamo optimizam, ali zaista je bilo to jedno vreme razvoja, vreme napretka, vreme gde smo vedro gledali u nekakvu svetlu budućnost i ta svetla budućnost je zaista išla ka nama i mi smo lepo proveli taj period. Sećam se kao danas kad smo se selili za Beograd, mi smo sedeli, otac je već bio otišao, sestra, majka i ja smo sedeli u polupraznom stanu i plakali jer nam je žao bilo. Znate, vezali smo se za te ljude, vezali smo se za sredinu, ali smo znali da moramo da idemo. Mi smo Beograđani vekovima unazad i prosto smo znali da smo tamo na privremenom radu. Moja majka je tada bila najmlađi docent, pisalo se o njoj, najmlađi docent u celoj Jugoslaviji, veliki, bila je odličan pijanista, pedagog, profesor na muzičkoj akademiji u Sarajevu.
Vratili smo se za Beograd, došli na svoja mesta, moj otac je se vratio, otišao u Jugoslovensku radioteleviziju, majka na Muzičkoj akademiji u Beogradu, mi smo bili još đaci i tako je to sve krenulo onda sa našom beogradskom pričom. Jeste se lako uklopili posle Sarajeva? Jesu, vrlo lako. Vrlo s obzirom da ste bili, što kaže ovde, svoj moj drug, Đorđe Pavlović, arhitekta, prvi koga sam naišao u školi i dan danas mi je najbolji drug, on je samo došao i rekao, sedi ti ovde, Sarajlija, sedi ti iza mene. Ja sam se, evo, to je bio prvi čovjek s kojim se upoznao i dan danas smo najbolji drugovi, evo, posle 45 godina. Kada pominjete vašu porodicu, ona ima poreklo koje datira više od 200 godina ovde u Beogradu. Moj pradeda Mihajlo Đurić, osnivač Beogradske berze, prvi potpredsednik Beogradske berze, ugledni trgovac, senator u vladi, gradskoj i tako dalje, akcionar, suvlasnik Srpske fabrike stakla u Paraćin, Srpsko-amerikanske banke i tako dalje, akcionar i slično. On je to zidao, znači 1902. godine je bila završena ta kuća. Moji preci su bili, dakle, trgovci i rentijeri. Tada se kuće zidale, izdavale se narodu koji je polako dolazio u Beograd. Tada je Beograd imao svojih 40-50 hiljada stanovnika, ali je se već, naravno, videlo, tako je, uvećavao se, bilo je stalno potrebe za novim stanovima. Nastavili ste ovde, naravno, i muzičko obrazovanje. Gde ste išli, u koju muzičku školu? Ovde sam išao u muzičku školu Mokranjac i u kojoj su među prvima išle moje tetke, Ruža Kanjuh, tamo stoji ona jedina žensko bila generacija 914. tamo i tako dalje. I posle toga, naravno, Muzička akademija u Beogradu i magistrirao dirigovanje na Akademiji umetnosti u Novom Sadu. Kod svih naših profesora sam radio. Počeo sam kod Arenke Matić-Marović, sledeću godinu još kod Živina Zdravkovića, završio kod Jovana Šajnovića, a magistrirao kod Mladena Jagušta. Prema tome, sve što je vredelo tih ljudi, a ima puno toga da se nauči od svakog, ja sam se trudio da pokupim. Nekako vam je sve išlo. Kada čitam ono što ste vi radili, vašu biografiju, imam utisak da šta god da ste uhvatili, vi biste to odlično radili. Ne, ja bih rekao da sam ja više imao smisla da ocenim šta će meni dobro da ide. Ja ponavljam, i onda sam se time bavio. Ponavljam, ja ne znam da slikam, ja ne znam da pišem, ja ne znam mnoge druge stvari, nije mi nikad dobro išla hemija, medicina, znate. Što kaže moja supruga, on kad vidi krv, padne, nese sa mene, gurali tamo da bude neki medicinski tehničar kad je bilo bombardovanje. Nemojte, kaže njega, molim vas, on kad se poseče, pašće u nesvest, nemojte, on nije za to. Znači, te stvari, prosto čovjek treba da zna šta će mu dobro ići, razumete? Eto, to je jedina stvar. I u sportu, ja sam bio talentovan futbaler, igrao sam još u Sarajevu, sam igrao u Pionirima, FK Sarajevo, sa velikim tamo igračima, to ko pamti futbal. Muzurović, Šiljkut, Prljača, Stari Musemić, Fazlagić, Ferhatović, eto tatu, Ibrahim Sirćo i Muftić i tako to imena koji znaju futbaleri. Eto, u to vreme sam ja bio junior tamo među petlićima i bio bog zna kako talentovan. Kad smo prešli za Beograd, onda je bilo interesantno, pošto su meni jezici dobro išli, počelo je da se ide u Ameriku da se završi četvrta godina srednje škole tamo, ali se tražilo ili košarka ili tenis. Košarka je nam bila, kakav to sport, aj tenis. Onda sam igrao tenis u Partizanu, stigao do prvog tima, bio bog zna kako talentovani stari naš trener, legendarni Petko, meni kaže, ovog leta, Saviću, ti ulaziš u prvi tim, nema letovanje, vežbaš, treniraš, ja kažem, razumem čika Petko, i sutra odem na letovanje, vrati se, kaže, gubi mi se s očiju, neću te vidim. I tu je stala moja teniska karijera. Ali zato krenula košarkaška, ili tako? Ali onda je krenula košarkaška. Onda sam nešto iđikljao, onda su počeli se pravi košarkaški klubovi. Onda mene pozovu, pa kažem, kakva bre košarka? Ajde, ja imam 16 godina, 15. I onda počnem da igram. I ovako igramo u gimnaziji, pa ste tu je Radenko Orlović, to je Koprivica, prva beogradska gimnazija. Vukasović, igrači koji igraju u Partizanu i Zvezdi. I moj stari, dobri profesor fizkulture, Rade Radovanović, i odleti lopta do njega, a on ovako uzme loptu i kaže ovako, ti mali Saviću, sutra na treningu OKK Beograd da od tebe napravimo jugoslovensku klasu u košarci. Svi gledaju, ja gledam. Ja kažem, dobro, doću, profesor. Onda sam otišao OKK Beograd, tamo proveo, da li se neko seća uopšte toga, i tu sam bio
Opet ste bili godinu dana u Savezu? Da, jesam, znate kako, ali to malte ne se niko ni ne seća. Bio sam junior, lepo, sve je to bilo ozbiljno, sve sam ja bio talenat, svi su dolazili, svi su one. Ali gledajte, to je nešto što sam ja osjećao kao na isti način kao muzika. Muzika i sport ima puno toga zajedničkog i vi se jednostavno ne možete na isti način posvetiti jednom i drugom. Počeli su da trpe treninzi, jer sam ja imao javne časove, počeli su da trpe utakmice, jer sam ja imao koncerte, počeo sam da znate, u košarci mi stradaju prsti pa ne mogu da vežbam, pa i to je sve se završilo na tome. I posle toga, posle tih godinu dana, ništa više i onda, skoro sa 30 godina, naš poznati trener Boško Đokić me iskopao, bila neka organizacija, liga, i on me pozove da igram prvu B liga, pa je to prva B liga bila u Basku. Igrao sam sa 30 godina, već sam bio ono dirigent, već se o meni pričalo, već gostujem po Evropi, ja igram košarku u Basku, znate, prva B liga. Tako da imam dve godine i staža imam čak dve godine kao sportista. Ja sebe naravno ne posmatram uopšte kao bivšeg sportistu, nego kao jednog talentovanog amatera koji ih taknate, takih ima kod nas koliko hoćete. Ali kažem, prosto je to, sport nije samo od značaja radi, ne znam, ja nekakve lične afirmacije. Sport je strašno, strašno važna stvar. Sport je jedna ljudska delatnost u kojoj ste vi sposobni da upoznate svoje granice, da preskočite te granice, da upoznate svoj odnos prema problemima, odnos prema borbenosti, odnos prema protivniku, odnos prema jednoj zajednici u kojoj treba da delujete. Strašno, strašno mnogo dobrih stvari ima u sportu i ja to toplo, toplo svima preporučujem. Zdrav telo, zdrav duh, važno. Naravno, naravno. Znači, ne samo fizički, nego psihički strašno važno. A zašto ste onda upisali matematičku gimnaziju, odnosno taj prirodni smer? Šta da vam kažem? Znači, u prva Beogradska gimnazija, to su bile već počele one škole, specijalizacije, ovo, znate, ovo za ovo, ono za ono. Meni su opet svi vekovima išli u prvu gimnaziju. Ujaci, majka, otac išao u drugu mušku čuvenu, majka, ujaci, pradeda moj Mihajlo Đurić, deda, svi su oni išli u prvu gimnaziju. Blizu nam je bila prva. A mi smo se tad preselili na Novi Beograd. I ja sam autobusima u to vreme ništa nije bilo, pa ste, 71. godina. Da li treba da vam kažem? Znači, mi se 1. septembra 71. selimo u današnji 28. blok na Novom Beogradu. To su one zgrade televizorke, one dugačke, jedna pored autoputova, druga. I nema ničega. To je samo dve televizorke i ništa više. Dune, peska, visoke po 7, 8, 10 metara. Toliko visoke da deca za opkladu sa četvrtog sprata skaču sa prozora u te dune dole. Možete misliti. Ja ne znam ništa, ne znam adresu. Stižemo na prvi čas i mene pokojni se razne starešina, ovako oštar ljud, kaže, sad ćete svi da mi javite ime i prezime, da mi kažete i adresu, da bi znao gde ste kad vas SUP bude tražio. I svi pričaju, ovako, svi naježeni u prvi čas u gimnaziji, dođe red na mene, ja sedim napred, ja odličan đak, sedim napred, kaže, ti, ja kažem, ja sam taj i taj, gde živiš, adresa, ja kažem, ne znam. Kako ne znaš? Pa ne znam, to su one zgrade, televizorke, znate, pesak, pored Novom Beogradu, stiže se autobusom 67. Opšti smeh u pozorištu, razumete? Tako da je, u pozorištu, opšti smeh u, eto, i pozorište. Eto, opšti smeh u čionici, naravno, i to je probilo led i ako smo malo uspostavili dobre odnose i normalne odnose. Znači, to je tako vreme bilo i tad jednostavno se birati nije moglo. Rekao sam, prva gimnazija, bio je samo prirodni smer, idemo na prirodni smer. Ja sam bio dobar i matematičar uvek i sad mi, hvala Bogu, kucnamo drvo, radi glava i tako. I sa gimnazijom je bilo malo povuci, potegni, jer sam ja, to je, znate kako, moja sestra i ja idemo u istu gimnaziju i ona ide u istu gimnaziju i sad ja treći razred na prvi i sad ja kasnim na časove. I sad razredno veće i svi kažu, pa dobro, pa slušajte, on stanuje daleko, stiže sa Novog Beograda, kaže jedan nastavnik i sve to. Dočim se jedan nastavnik seti pa kaže, pa čekajte, on ima sestru? Pa je ima. Pa je sestra živi s njim? Pa da, žive kod roditelja. Pa kako ona ne kasni nikada? I krknuše meni jedno
25 neopravdanih, kako sam ja to opravdao, pa još odličan đak, pa nemojte, pa nemojte, sad mu dajemo dvojku iz vladanja, pa nemojte, pa ne... To je nekad bilo ozbiljno. Nekad bilo ozbiljno, jeste. Tako je to bilo. I tako smo se odlučili za prirodnu matematičku, a kad smo završili, kad sam završio, onda odem, ovdje ima prijemni, ovdje ima prijemni, tamo nema prijemni. Još nisam bio načisto sa srednjom školom, da li ću nastaviti instrument ili da odem muzičkom školom, ili da odem na... Šta da radim? I onda upišem. I u jedan građevinski fakultet, oni samo pitaju, kaki su ti ocjeni iz matematike i fizike? Ja živam petice. Ti ne polažeš prijemni, možeš odmah da se upišeš. Kažem, dajte samo dokumenta, da nema... ajde, dajte dokumenta, nek ide. I sjećam se kao danas, to je sad ključni moment. Sedim u Pionirskom parku, preko puta pošte, preko puta Stankovića, sedim ovako i kažem, upisao sa građevinski fakultet i kažem sebi, Dejane, jel ti zaista hoćeš da se baviš time i da ostaviš muziku? Samo mi se osjećam kako se ladim i noge mi se presekle. Kažem, ne. I odmah upisam akademiju, paralelno i sve. Ali ipak ste izgurali taj građanski fakultet, što je vrlo interesantno. Ja sam strašno uporan i ne volim nedovršene stvari. Kad nešto započnem, užasno sam uporan da to završim. Jer promislim kad to uradim, koliko god to izgleda, aj sad upisao sam ovako, nisam baš tako upisao. Ja sam imao želju da, imao sam jednu vrstu. Opet, nemojte pogrešno me razumete. Ja smatram da u svemu što se dešava i što čovjek radi, postoji nekakva veza. Za mene se kaže da sam bio odličan upravnik, odličan direktor. Tvrdim da je to zato što je meni glava drugačija. Baš zbog građevinskog fakulteta, zbog matematike, zbog tih stvari, zbog toga što umem sa ciframa, što poznajem brojeve. A posebna priča je dirigentski posao ili rediteljski posao. Mi smo ljudi koji stalno radimo sa ljudima i ljude odlično poznajemo. I znamo tu psihologiju, i znamo kako ćemo sa grupom ljudi, znamo kako ćemo sa masom, znamo kako ćemo i pojedinačno i sve. I kad se to skupi, rekao bih da je to jedan ovako dobar pedigre za jednog dobrog rukovodioca. Ne mislim samo na sebe, ima ih i boljih od mene i talentovanijih, sposobnijih, ali hoću da kažem da postoje nekakvi tehnički preduslovi da se ostvari to da kažu Dejan Savić bio odličan upravnik ili odličan direktor i tako dalje. To je jedan od, rekao bih, dosta bitnih razloga. Objašnjavam mnogo toga. E sad, akademija je akademija. Ona vas nauči svemu, odnosno da neku osnovu. Šta ste vi na akademiji učili? Zašto ste uzeli dirigovanje? S obzirom da ste tokom svog muzičkog školu, ja sam to nabrojala, znači od violončela, violine, to je bio kontrabas, klavir, jeste, tako jeste. Ste završili, pevali ste pri tom. Jeste. Hoću da vam kažem sljedeće. Smatram, dirigent se postane često ovako iz teorije, sedite za klavirom, sve, i onda dođete, stanete pred orkestar, a ja ne. Ja sam iznutra, ja sam svirao u orkestru, ja sam jedan od osnivača Omladinske filharmonije, Bora Pašćan. Ja sam preko oca i majke bio odmah involviran u muzički život Beograda. Moj otac, toga se malo ko seća, on je 72. godine imao poslednji koncert. Inače, bio odličan dirigent. Odličan dirigent je bio, od njega sam ja puno stvari naučio. I on je posle toga bio radnik u kulturi i strašno mnogo toga pokrenuo i postavio, što i dan danas postoji i radi i čak predstavlja najznačajnije stavke naše kulturnog života u muzici, umetničkoj muzici. Ali generalno, nekako me je to opredelilo. Ja sam shvatio iz one svoje sportske male skromne karijere da ja nemam ono što se kaže nemački Sitzfleisch za sedenje, vežbanje, treniranje. Znate, moja majka je klavir svirala po 3-4 sata pre podne, 2 sata popodne kad je imala ozbiljne koncerte i tako dalje. Sam rekao, ja to ne mogu. Znate, dirigovanje je već nešto drugo. Dirigovanje je mnogo šire, mnogo kompleksnije, mnogo složenije, intelektualnije, razumete? I samim time što sam ja poznavao sada iznutra orkestar, poznavao instrumente, znao šta da kažem ljudima, ja i duvačke instrumente poznajem. Što kaže na moj kolega iz Bugarske, kaže, ja, Dejane, na svakom instrumentu u orkestru mogu makar C-dur skalu dosviram.
što je velika stvar. Ja sam rekao, to je jako dobro i to umem i ja. Znači, ume čovjek i zna čovjek šta da kaže, kako da postavi stvari, šta da dobije, na koji način. Ne možete vi stati pred orkestar i reći, ja to hoću da bude nežnije, a oni će vam reći, dobro mesto. Šta to znači? Kako da to sviramo? Ako vi ne umete da im kažete, to džaba priča, razumete? Znači, to su bile opet neke prednosti i ja sam se prosto na taj način opredelio i rešio da nastavim svoju muzičku karijeru tu. A osim toga, podsjećam, znači, meni je akademija došla kasnije, što znači, ja sam već znatno zreliji bio i drugačije sam stvari posmatrao. Vraćamo se na ono što ste rekli, dirigovanje je posao druge polovine života. Dirigent od 18, 19, 20 godina ne biva, znate. Treba da tek stekne tako znanje i iskustvo, a iskustvo ste sticali upravo radom kroz horove. Yes. Abrašević je, tako je vaš prvi hor, ali to je bilo i nekog pedagoškog rada. Našla sam jedan podatak u jednom od tekstova da ste bili omiljen profesor i da su učenici rado pohađali vaše časove. Evo i sad je ta situacija, ja sam sad aktivan u ovoj Akademiji lepih umetnosti, aktivirao sam se od prošle godine. Su bili neki časovi koje su studenti izbjegavali ili nisu dolazili, sad ja imam po 30 studenata. Znači, zanimljivo im je. Ja se trudim i onda sam se trudio da prenesem. Nikad to nije bila nekakav populizam na predavanjima ili tako, makar šta. Ne, to je bilo ono što je bilo predviđeno nastavnim planom i programom i ozbiljni ispiti, ali su ljudi, studenti, i tad su bili srednjoškolci, sada studenti, su bili jako zainteresovani za taj predmet. I to mi je strašno, strašno mnogo mi je to značilo. Uopšte, taj pedagoški rad, znate, dođe čovek u jedno vreme, kad sam rođen 12 godina posle Drugog svetskog rata, znači, dođe čovek u vreme da u godine i da razmišlja o tome da prenese neko znanje, ima želju prosto da prenese, da nešto kaže. Kod mene to jedno 2-3 godine unazad počelo kad su me pozvali negde u Evropi na predavanje, držim jedan master klas. I u Bugarskoj jedan master klas koji je dotle imao 3, 4, 5 polaznika, odjedan put se prijavi 15 ljudi. Sljedeće godine 38. Oni nisu mogli, jer su čuli da ja dolazim, pa su vidjeli kako ja radim, pa su vidjeli koji su rezultati svega toga što sam tamo. Pa su me odmah zvali u Portugaliju, pa sam tamo držao master klas. Pa su me zvali u Nemačku, pa me sad zovu, ni manje više, u Sankt Peterburg ga zovu. Možete misliti tamo da muzički život onoliko razvije? Ne, tamo da držim master klas. Ja naravno sve to sa zadovoljstvom prihvatam jer vidim da rezultata ima. Tako da očigledno da ja, ajde da kažem i tu jednu pedagošku žicu koju sam također od roditelja nasledio, imam i to je značajno, rekao bih, jer smatram da dobar pedagog mora prvo da bude potvrđen u svojoj profesiji. Neko ko je pedagog zato što nije uspeo ovde kao izvođač, pa ajde da bude pedagog, to prosto ne ide. Ima naravno i drugih primjera, ima fantastičnih izvođača koji su potpuno ono natur izvođači, znači sami od sebe talentovani. Kad treba nešto da objasne, oni ne znaju jer oni na tome nisu radili kod sebe, onda ne znaju ni da kažu. Razumete? Tako su se rodili, šta da ti kažem, ja to ovako vidiš i eto to je. Kako biste opisali svoju karijeru? Znači sve je išlo nekako spontano. Horovi, ja sam pomenula da ste i dirigovali i muškim i ženskim, mešovitim, dečim horovima, da ste učestvovali u izvođenju, znači, dela koje su od kamernih do... Sve gde je dirigent potreban u okviru, naravno, umetničke muzike. Pa ste, ja sam svirao i zabavnu muziku i snimao sam čak. Svirao sam neke logorske vatre, tu bili Nikola Borota, Neda Ukraden, S vremena na vreme, Jadranka Stojaković, Narcis Vučina, svirao sam sa Đokom Balaševićem na njegovim početcima. Sve to lepo bilo, razumete, to je jedno drugo vreme, bili smo mladi, to je mnogo lepo vreme bilo. Ali danas se isključivo i jedino bavim tako, promeni se prosto čoveku, senzibilitet i umetnički, kakav god hoćete, razvije. I ja prosto se samo isključivo bavim umetničkom muzikom. Čak ni operete, musicali, ništa, samo ovo.
Od opereta samo Slepi miš. Slepi miš je jedno čudo od operete, božanstveno. Tako da, eto, to je nešto čime se ja objektivno sada bavim i, ali kažem, kad sam počinjao, ja sam namjerno hteo da prođem sve to. I sa Zlatanom Vaudom u dečijem horu Radio Televizije Srbije. I sa ženskim horom Pole. Sa muškim horom Nikola Tesla. Sa mešovitim horovima Brašević, braća Baruh. Pa onda sve ostalo. Kamerni orkestri, pro klasika, pro muzika, simfonijski, vokalno, instrumentalna. Opera i sećam se balet. Bio je Aleksandar Bečupar iz Narodnog pozorišta. Ja sam bio asistent dirigenta na jednom od najlepših i najsloženijih baleta. Bio je to Romeo i Julija Prokofjev. I tu je neki Rus trebao da dođe da radi. Ja sam spremao. I sećam se Beče kako na hodniku kaže Gosta Saviću, onaj ruski dirigent neće doći. Jel možete vi urati premijeru? Ja kažem, gospodin Beče, mogu. Ajde, rešeno. I ja uradim premijeru. I bude naravno ogroman uspeh, Duška Dragićević, Konstantin Kostiukov, tu je tek počinjala njihova romanca, oni su na sceni bili zaljubljeni, to je pola sale plakalo. Ja se sedim u garderobi i kažem sebi, Dejane, od ovog dana ti si jednu crtu debelu na svojoj karijeri povukao. Sve sam dirigovao, sve. Prethodno opere, sada balet, nema više šta. Sad si sve ostavio, sad samo vadiš odavde i kažeš. To je za dirigenta ogroman kapital. Jedan od ključnih, sećam se dobro, razgovora sa jednim našim velikim prijateljem, sjajnim kompozitorom iz Zagreba, Ruben Radica, i on kaže, on je malo s onom razgovarao, ali kad god kazao, to su bile jako pametne reči, i onda mi je rekao, kad završiš fakultet, imat ćeš jednu veliku, ozbiljnu sredokraću, razmisli u kom pravcu ćeš ići. Ja sam, kada sam završio fakultet, imao tri mogućnosti. Konkurisao sam na nekoliko američkih univerziteta, svi su mi listom ponudili na osnovu biografije, svi su mi rekli, dođite, imat ćete ono što se zove teaching assistantship. Bićete asistent dve godine nekom profesoru, za to vreme nećete plaćati ništa i tako dalje, i tako dalje. Druga mogućnost je bila da odem u Grčku radio televiziju, gde sam tad već bio gost, i da budem stalni šef dirigent njihovog radio hora, jedinog ozbiljnog velikog. To ste već imali iskustvo od tini. Jeste, jedan sjajan veliki hor u to doba. I treća mogućnost je bila da konkurišem za dirigenta u Niški simfonijski orkestar. I ja uradim to treće i donesem najbolju moguću odluku. Uopšte sam zadovoljan, opet ako sam odrvao, u životu sam pravio i ovakvih i onakvih grešaka, ali te krupne odluke sam donosio ispravno. Upravo ste me naveli na moje sledeće pitanje, Niš. Ovde stoji da je vaš odlazak u Niš pokrenuo čitavu tu scenu dole i doneo operu tamo gde se nije nadalo da opera može uopšte da se primi. Rizik ili hrabrost? Evo sad mi to recite iz ovog ugla, s obzirom na iskustvo i na godine koje su prošle, da li je to bio rizik ili hrabrost doneti takvu odluku? Da vam kažem, uopšte nisam na taj način razmišljao. Ja sam shvatio... Šta vas je navjelo da se baš opredelite za Niš? Slušajte, nije ovo Bugarska ili Rumunija. U Bugarskoj vi imate 30 simfonijskih orkestara. Tamo mesta poput kakav Čačak, Zrenjanin, Zaječar imaju svoje simfonijske orkestre. Mesta te veličine. Rumunija, da ne pričam, Rumunija je kao bivša Jugoslavija, to je skoro 30 miliona ljudi. Dobro, kod nas Bugarska, nije bilo takva situacija. Upravo zato. Šta je bilo mogućnost? Da sedim u Beogradu i kukam, da sačekam da me neko negde pozove. Ja sam tebe već dirigovao regularno i sa radijom i sa filharmonijom. Operu sam u Širokom luku zobila, da sam mislio, nisam ja još za operu uopšte. Ma ni slučajno. Ili da odem da pokušam u Nišu. Otišao sam i mislim da smo se našli na najbolji mogući način. Niš je uopšte u to vreme bila jedna odlična sredina, jedan neispisani list hartije na kojem tek može da se piše i da se stvara. Niški muzičari su izvrsni muzičari. To su ljudi koji su strašno muzikalni, ljudi koji su strašno zaljubljeni i voleli taj svoj posao. I mi smo tamo proveli 4 predivne godine. Predivne godine. I to iskustvo koje sam ja tamo stekao, to se parama platiti ne može. To je za dirigenta najosnovnija stvar. Najosnovnija stvar.
tamo sam zajedno sa njima ja izrastao kao ličnost, kao umetnik, upoznao te odnose, upoznao način, drugači sve sredina, ostalo, sve je potpuno. Pa sta ja, znači, iz Beograda, mirne duše odlazim na Niš, 250 km dalje, i to je bila, rekao bih, prava, prava odluka. Od tog momenta Niški orkestar je dotle imao nekakve probleme, onda je Niški orkestar krenuo i od onda je, sada je to jedan ozbiljan gradski simfonijski orkestar, ali vam opet kažem, izbora nema, to je ili Beograd, ili Novi Sad, ili sedeti nešto raditi, to nema nikada, ba da, izbor je uvijek na nama. Smutno kažem ovo, ja moram da priznam, uopšte ne bežim od toga da kažem da sam na neki način i u nekoj nesreći i moju sreću. Kad je ovo se čudo krenulo kod nas, mi smo ovde u operi imali situaciju da je jedan dirigent bio Slovenac, drugi je bio Hrvat, treći je bio Albanac, Makedonac, šta li, oni su se pokupili i otišli. I meni je došao, tada je bila Vida Ognjenović, upravnik, Konstantin Vinaver, direktor opere, Stanislava Vinavera sin. I oni meni kažu, oni su se naravno znali s mojim roditeljima, sve oni meni kažu, pratimo te godinu dana, ti ima da dođeš ovde i da napraviš moj debi u Beogradskoj operi, 1991. godina, oni mene zovu sredinom decembra, da ja 18. januara postavim Rigoleta kojim će Nikola Mitić ići u penziju. To znači, ovako, dupke puno pozorište. Ja debitujem, kreće ona mala uvertira, otvori se scena, ja počinam dirigujem, pogledam gore i pomislim ovako. Sad, kad bi ja stao, sve bi stalo. Hor, orkestar, balet na sceni, 1000 ljudi u publici, svi bi gledali u mene i pitali bi se šta se dešava. Ja ga dirigujem i kažem, Bože Dejane, ko te natera na ovo? Strašno iskustvo, božanstveno iskustvo i naravno ogroman uspeh i ja sam na velika, velika vrata ušao u Narodno pozorište. Prosto, eto, šta sad da vam kažem? Da se nije to celo čudo desilo, možda bi ja čekao još 5-6 godina, možda ne bih ni pravu šansu dobio. A ovako, ja vam kažem, ja sam u to vreme gledao kad odem iz Niša sa tim iskustvom da se prijavim radio, filharmonija, opera, ja treba da vam kažem, znači, decembar mesec, oni meni kažu Rigoletto. Ja znam iz Rigoletta da ima ono Žena je varljiva i znam da ima ono drugo, ona druga arija Juanita Banana, tam param pam pam pam, ali nisam siguran da li je to iz Rigoletta ili iz neke druge opere. To je sve što sam znao. 18. januara sam celu operu znao na pamet. To je u ostalom pružilo mogućnost da kasnije gostujete svuda po svetu, čak i zabeleženo da jedne godine ste na 3 kontinenta svirali, da ste bili traženi. Ono što je interesantno, od oca ste između ostalog naučili da dobar dirigent mora da zna sa ljudima da radi, pa pretpostavljam da je i velika stvar bila u tome. Ali tu i znanje jezika. Govorite više jezika, engleski, francuski, nemački, italijanski, ruski. Evo sad, to je 5 operskih jezika. Je li tako? Osnovnih. Osnovnih. Znači, to se prosto po meni mora znati. Engleski sam učio od 6. razreda osnovne škole. Francuski sam uzimao časove, na Kolarcu bio na časovima. Italijanski je moja sestra učila, studirala, ja sa njom. Nemački, bila je divna ona horska nedelja, Jugoslovensko-nemečka horska nedelja koju je vodio Dušan Maksimović. Godinama smo išli tamo, oni ovamo i tako dalje. Nemački sam preko toga. Ruski nam je koliko toliko blizak. Dosta gostuje mi tamo i to sam savladao. Ali pazite, to je po meni stvar opšte kulture. Danas znati, ja na ova 4 jezika i pišem. Ruski je malo komplikovaniji, ali ova 4 jezika ja i pišem. Znači, bez ikakvih problema komuniciram na tim jezicima. Prosto zato to se i razvija činjenice da mi kojima posao zavisi od sluha, od ušiju, od... Jer muzički umetnici generalno imamo više talenta za jezike nego možda običan svet, ali generalno to mora da se razvija, da se na tome radi, da se ne stidi čovek da govori, a ponajviše zato što ja to u operi moram da znam, moram da znam. Često ni pevači ne znaju šta govore, ja moram da mu kažem, slušaj,
Nemoj da se smeješ sad kad treba da te neko ubije na licu mesta. Znači, ćuti i budi tužan i tako dalje. To su stvari... elementi drame u svijetu. Naravno, naravno stvar. Tako da, i što se toga tiče, moj otac je odlično govorio strane jezike i moja majka, oni su imali, otac ne, ali majka imala i guvernante francuske, prema tome to je takvo vreme bilo. Ali, generalno, to smatram... ne smatram nekim svojim velikim dostignućem, smatram da je to prosto stvar opšte kulture. Koja mi je mnogo pomogla u poslu. Apsolutno. Ogromna stvar. S kim ste sve radili? Gde ste sve radili? Gde bi sve, koje bi koncerte izdvojili po svetu? Slušajte da vam kažem. Pa tu ima zaista velikih i sjajnih umetnika. Jedna je Liso Virsaladze sa kojom sam napravio kompakt disk koju naši pijanisti obožavaju. Jedan Vladimir Krajnjev, takođe veliki pijanista. Od domaćih Ilija Marinković, od pevača da vam ne govorim. Jedna Agnes Balca koja je solistkinja oranga Pavarotije, razumete, i tako dalje, i tako dalje. I mnogi drugi, sad da vam prosto i ne pričam. Ono što je interesantno, što treba da se zna, to je da što je umetnik većeg kalibra i većeg formata, sa njim je jednostavnije raditi. Kako to objašnjavate? Zato što su to ljudi toliko sigurni u sebe i toliko svesni svoga značaja, da su oni mirne duše spremni da napravi neki ustupak, da naprave s vama nekakav kompromis, da sa vama porazgovaraju, da dozvole da vi na njih na neki način utičete. A možda je baš i to razlog zašto su oni toliko veliki. Znate, zato što nisu zatvoreni, što nisu kruti, što nisu zatvoreni, zaključani u sebe. Jedan pametan, sećam se, kolega iz orkestra mi je rekao: Dejane, od svakog možeš da naučiš nešto. Od lošeg dirigenta možeš da naučiš. Gledaš ga i naučiš i kažeš ovako: ovo što on radi, vidiš da ne valja. Sad znaš šta ne treba da radiš. I to je ogromna stvar. To sam isto našla kod vas. To je onako interesantno jer obično svi smatraju da kad neko nešto loše radi, treba ga jednostavno izbjegavati. Ako si primoran da budeš nekom takvom asistent, gledaš ga i vidiš da to ne ide, da ono što radi ne ide nikako. Odlično, sad znam šta ne treba da radi. To je isto jako, jako velika stvar. Bitna škola. Ne treba da pričam mnogo, ne treba da se svađam. Ne treba da... Ja sam imao, sećam se kao danas, počinjemo, sam bio mlad, snimao jednu kompoziciju Duška Radića na 5/8 i sad otvaramo nešto ram pam pim pam pam pim pam pim pam pam i nikako da oni nešto to krenu, a meni timpanista kaže: maestro, aj prvi takt vi podelite, a posle i ja krenem ram pam pim pam pam pim pam pim, kao jedan timpanista, ne timpanista, neki drugi udarač tam koji čak ni ne počinje tu, nego mu je jasno otprilike gde je problem. Ja kažem, hvala ti. Publika, ima li razlik između, recimo, publike koje posećuje opere i publike koje posećuje koncerti, publike u Americi, Evropi? Ima puno razlike. Australiji. Slušajte, samo u operskoj publici ima, recimo, pazite, Italija, kolevka opere. Sad ja kažem, imamo dve predstave i koncert. Dve predstave, krcate, ogroman uspeh, ja na krilima. A sad kad im koncert zveknemo, pa to će bude delirium. Pola sale. Šta je sad ovo? Znate, majstor, kod nas ne voli ljudi koncerte. Kod nas, ja kažem, pa jedan put nedeljno da dajemo koncert, tukli bi se. Oni obožavaju koncerte kod nas. U Italiji vole predstave, koncerte ne toliko. Primjer radi samo, pa Italija koja je, znači, kolevka. Reper na određen način. Publika, naravno, kako bi vam rekao, ima, kao i kad smo razgovarali o umetnicima i o dirigentima koji jesu, neki su univerzalni, neki su specijalisti za operu, a nisu baš toliko dobri, precizni. Pa ste jedan Ricardo Muti, koji je veliko ime, naravno, on sa orkestrom Skala izvodi Čajkovskog. To se teško da prepoznati, znate. S druge strane, imate Karajana, ultra veliko ime. Kad ste mi rekli da nisam imao uzore, jeste, nisam imao uzore, ali sam uvek izdvajao tu trojicu. Karajan, Bernstein i Čelebidake. To su po meni tri u novije doba najveća dirigenta. Karajan nije toliko uspeha imao u operi.
On je voleo, on je dirigao operu, on je režirao operu, on je sve radio, on je postavljao svetlo u operi, pravio de scenografiju i dekor, režirao filmove svoje, grozne neke filmove. Bernstein nikada nije pipnuo operu, a Červidake je prezirao operu. Razumete? Znači, taj odnos. Tako imate i u publici podelu. Ima publike koja rado i često ide na simfonijske koncerte, operske, ne. A naša publika operska, to su naši najveći prijatelji, zaljubljenici, mi njih obožavamo, oni nas obožavaju. I tu leži u tome, to je ono što sam ja uspeo vrlo rano da prepoznam i zašto je strašno publika volela. Jedan od vaših kolega, novinara, mi je, jedan put sam, preneli su mi to, govorilo se o istoriji Beogradske opere i onda se pričalo o vremenu Oskara Danona kao o zlatnom dobu. A onda su rekli, da, ali ovo vreme Dejana Savića, ako ono bilo zlatno, ovo je makar srebrno vreme. To mi se jako dopalo. Jedan vaš kolega rekao, to je makar srebrno vreme Beogradske opere, jer sam ja uspeo da prepoznam neke stvari. Nikad nisam podilazio u publici. Ja sam se trudio da publiku repertoarski stalno mora da imamo u vidu Narodno pozorište koje pripada svima, reči, baš Konstantina Vinavera. Narodno pozorište je kao Narodni muzej. Mora da ima za svakog po nešto. Ako tamo imamo rimsko doba, iskopine iz Vinče, vizantijsko doba, moderna arheologija, ne znam, tako dalje, ovde mora da postoji domaća opera, stara opera, Handel, renesansa, nazovimo je tako, nacionalne škole, italijanska, nemačka, ruska, savremena opera, sve to mora da postoji. Znači, jedna jako izražena, edukativna uloga Narodnog pozorišta se često gura u drugi plan. Osim toga, ja sam znao da kod nas nema publike, nemamo mi 100.000 posetilaca Narodnog pozorišta ili 100.000, kad mi napišemo i od 150.000 ljudi je gledalo naše predstave. Da, ali ajde vidimo koliko je ljudi gledalo. To nije 150.000 različitih ljudi. To su isti ljudi za koji su dolazili i kojima ne možeš gurati tri puta mesečno isti naslov ili iste soliste. I ja sam pravio po 10-12 različitih predstava. I to mora da se zna. Znači, postoje kuće koje rade po stadione principu, koje su za manja mesta i mesta koja su drugačije organizovana nego ova naša kuća i repertoarske operske kuće kao naša, kao Bolšoj, kao Metropoliten, kao Bečka opera, kao sva nemačka pozorišta, gde predstave se igraju i po 10 sezona. Mi imamo predstavu koja se igra preko 30 godina, što je ogroman kapital. Znate, Seviljski berberin u režiji Bore Popovića. Se igra preko 30 godina. To je ogroman kapital. Znači, na taj način sam ja privlačio publiku i zato smo mi imali 100% karte prodate. A kako reagujete na kritiku? Kako posmatrate našu kritiku? Pa, pitanje je koliko naša kritika danas uopšte postoji. To se ne da nigde ni pročitati, ni videti. To kritika uopšte u zadnje vreme, ne samo kod nas, u svetu, je postala potpuno pase. Ona više nije, ona se smatra ličnom, ona se smatra neobjektivnom. Postoje određeni lobi, postoje određeni klanovi, krugovi koji stoje tu iza toga svega. Ja nikad nisam, ja opet moram kažem, ja sam generalno imao uvek dobre kritike. Sećam se mog debija u Hrvatskoj. To je bila još 89. 88. godine i ja imam koncert u Lisinskom sa Zagrebačkim simfonijskim. I pišu dvoje kritičara, neki Đorđe Staneti i ne znam kako se zvala druga Jagoda, ne znam kako se zove. I meni ovi pošalju prijatelji Zagreba, evo ti dve kritike, čestita. A ona me tamo nešto pisala, pa jeste to bilo dobro, ali znate, pa je ovo, pa mu je falilo ovo, pa nije. Pa zaključak u strani, bez obzira na sve, gospodin Savić izrasta, mladi dirigent Savić izrasta u jednog od ponajboljih dirigenata na ovim našim prostorima u Jugoslaviji i on će sigurno obeležiti muzički život u decenijama koje dolaze. I ja onu kritiku šornem tamo negde u ćošak. Kad oni meni kažu, posle dva dana, šta kažeš? Kako je šta kažeš? Ja kažem, šta da kažem, ono je loše. Čekaj, loše? Sad ćemo ti mi neke kritike njihove poslati.
I pošalju mi neke užasavajuće, ali znate ono, onako sarkastično, pa za jednu pijanistkinju piše koja svirala Rahmaninova, kaže, njeno sviranje je bilo zanimljivo koliko je krunjenje kukuruza, zato što tako ima puno onih nota. Da. Ja brzo prekopam po onom džubretu, čekaj da vidim gde sam bacio ove kritike, da ja to pričuvam malo. Tako da, generalno, mogu da kažem, ranije sam možda malo, ali ranije se i pisalo to. Ranije je toga bilo, i bilo je muzički kritičara, bilo je... Danas ljudi ne mogu, jeste. Danas, ima i danas ljudi, ali prvo, medije to više ne zanima. Drugo, pisati je o tome nečemu, pa da dođe to na red kroz nedelju dana, to nikog ne zanima. U svetu, danas si radio, imao predstavu, sutra danu se i novinom izađe. To vredi. Ovo čekati 10 dana ili nedelju dana, pa da sad čekamo da se skupi jedno 4-5 događaja, pa ti pišeš posle mjesec i po dana onome tamo prvom što... Ništa od toga nema. Pošto ste profesor na, kao što smo već pomenuli, na Akademiji lepih umetnosti, o čemu učite svoje učenike i kakve su mogućnosti, recimo, takvog jednog fakulteta ovdje kod nas, obzirom da, koliko je meni poznato, on ima saradnju i sa nekim... Jeste. Sad ću da vam kažem u par reći. Akademija lepih umetnosti je osnovana još pre dobrih 15 godina. To je Milivoje Todorić, jedan zaljubljenik, zanesenjak, a u isto vrijeme jako spretan i ovako vispren čovjek. Tu smo se mi dobro prepoznali. Ja isto tako sam jedan vizionar, čovjek sa idejama. Sve što ja realizujem, to sam ja smislio pre dobrih 6-7 godina, pa sam izložio posljedno 2-3 godine kad je to sazrelo, pa dok se to kod nas realizuje, to prođe još jedno 3-4 godine, to tako biva kod nas. Tako da sad što realizujemo, to su ideje moje od pre 10 godina u operi, u pozorištu i tako dalje. To je normalno, sam da to navikao, tako to biva kod nas i generalno i slično je bilo i sa ovom Akademijom lepih umetnosti. To je jedina akademija, pored državnih, koja nudi mogućnost da se usavrši čovjek na polju umetničke muzike. I bila i ostala. Mi smo se orijentisali na to da se pojavimo kao fakultet koji će sarađivati sa nekom visokoškolskom ustanovom iz inostranstva. Mene je gospodin Todorić zamolio, ja sam rekao, čekajte, ja imam tolike prijatelje, tolike veze u inostranstvu, ajde da vidimo gde nam je najpraktičniji, I šta je logičnije nego Beč? Beč je svetski ultracentar za muziku, užasno nam je blizu, ima strašno mnogo naših ljudi, 7 letova imate, 7 sati avionom ili vozom, 7 letova dnevno, prema tome okreni, obrni, najprirodnije da sa njima stupimo u vezu. I mi smo osnovali Alu Prajner, taj Prajner je stara iz 1904. godine konzervatorijum, i na taj način praktično osnovali prvi konzervatorijum po evropskom ugledu, sa evropskim diplomama u Srbiji. Trudimo se to da to zaživi ove godine, zavisit će naravno jako mnogo od broja studenata. Sada imamo mogućnost da ponudimo skoro duplo manju školarinu, sa boljim kvalitetom nastave, sa više, mnogo većim izborom, sa mogućnošću da se bira i profesor, da se biraju predmeti, da se bira nivo školovanja, nivo studiranja i naravno da se bira i kraj studiranja, odnosno cilj. Hoćete li biti izvođač, hoćete li biti pedagog, hoćete li nastavljati dalje, hoćete li ići na akademske studije, šta god. Ali šta god se dobije, to će biti evropska diploma, dakle diploma koja će važiti u celoj Evropskoj uniji. Mi sad muku mučimo da to objasnimo ovde ljudima, da sad treba ovde praviti nekakve nostrifikacije, a cilj ovog bolonjskog procesa u koji smo se uključili upravo i jeste to, da nema više nostrifikacija. Svi kad završimo diplomu po jednom istom metodu i procesu koji važi u celoj Evropi, normalno da može da važi ta diploma i ovde podjednako kao u Austriji ili u Mađarskoj ili u Nemačkoj ili u Finskoj, gde god. Tako da tu prosto jednu malu barijeru kad kod ljudi probijemo, ja verujem da ćemo mi sa tim fakultetom i sa tim konzervatorijom imati dosta uspeha. U mogućnostima da nemamo ograničenja što se tiče profesora. Sa nama će, mi smo već u pregovorima sa jednim Jovanom Kolundžijom, sa Jadrankom Jovanović, sa Ilija Marinković, naš proslavljeni violinista, je već potpisao sa nama. Razgovarali smo sa Ksenijom Janković, znači sa najvećim našim imenima. Aleksandar Sedar, Nevena Popović, Dejan Sinadinović, plus naši profesori koji su već tu. Znači, ima ljudi sa kojima smo u razgovorima, pravimo kombinacije, gledamo.
To je jedan dosta, dosta kreativan proces. Znate, ja kad sam studirao, niža škola, srednja škola, akademija i zdravo doviđenje, i to je bilo tako. Ovo je nova mogućnost koja apsolutno je... jako mnogo mogućnosti. Ali otvara i... Otvara, naravno. Ima to i svoje probleme, ali ima i... Ja bih rekao da mnogo... Ja opet onako optimistički. Ja verujem u ovu ideju i mislim, ne bih je se ni prihvatao da nisam užasno uporan i ja i Gosan Todorić, i gledamo da to izguramo već ove sezone. Mi ćemo imati i dva prijemna ispita, na sajtu se može vidjeti šta je, šta će biti, bit će tu i dirigovanje po prvi put, znači ja ću imati klasu dirigovanja i znam da ima jako mnogo zainteresovanih ljudi koji hoće da dođu kod mene i prosto onako su bili zapanjeni, onako sam rekao, dobro, šta sad tu, znate, da smo čekali, zašto ne i ranije, ja kažem ranije, ne, zato što nije bilo mogućnosti. Tako da, mislim da to otvara jednu mogućnost koja je dosta ozbiljna i da je to nešto što će biti preteča nečega što će biti vrlo skoro. Mi smo, kažem, tu dosta fleksibilni, pogotovo sad na početku prve dve godine studija, kad da malo se i mi etabliramo kao kuća, ali naravno da tvrdim da će to biti jedan vrlo visok nivo obrazovanja. Muzika ne poznaje granice, pa tako verujem da vaši učenici neće imati granice kada budu jednog dana krenuli u svet. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Neke stvari smo preleteli, nekim smo nešto malo više pričali, a mnogo toga nismo rekli, tako da verujem da će biti prilike da se družimo, da pričamo o boljitku koji nas čeka jednog dana, zašto da ne? Sigurno. Treba biti optimista. Ja vam se zahvaljujem na ovolikom vremenu. Ja bih opet pa rekao da smo mi u ovoj emisiji zapravo jako mnogo toga rekli. Mnogo toga i videli i rekli do takve što inače ja nemam priliku i nemam vremena da kažem u nekim drugim emisijama. I nekako ste i mene uspeli da vratite i u mladost i u vreme kada... Kada je na neki način bilo lepše i bolje, ali ništa, idemo mi svojim putem, guramo dalje, imamo i decu i našoj deci treba da bude bolje. I to je jedan od rezona, znate, mojih bio, kad smo o tome razgovarali, kad kaže ona jedan, kako ti se ne sviđa, ti idi napolje, sećam se tih protesta, a jedna mu je devojka odgovori, ma neću ja da živim napolje dobro, ja hoću da živim u svojoj zemlji dobro. Tako i to je prosto i moja ideja bila, ja sam želeo da svojim prisustvom ovdje učinim svoju zemlju boljim mestom za život i sebi i svojoj porodici i uopšte. Tako da je to nešto što je mene opredelilo, a rekli ste sami, muzika je toliko univerzalna da sam ja mogao da odem i u Kanadu i u Novi Zeland i u Grčku i gde god, razumete, ali smo ostali ovdje. Da, niste nikada želili da hodite maleni ispod zvezde, već da ostavite trag koji će ostati iza vas. Ja vam želim da uspete u tome i verujem da hoćete, do sadašnji rad je pokazao, a mojim gledacima ostaje samo da kažem nešto što im uvijek kažem za kraj, a to je doviđenje.